Tu je tu, džingli je gotov, a sad idemo na pranje tepiha. Jel si došla, Žana? Nije, ja sam došla. Ti si došla, malane moj. Ja idemo, narode, peremo tepih, moramo u fleku da vidimo kako ćemo oprati. Ajmo da peremo tepih. Jesu stigla? Jesam. A to je taj, s tim hoćeš da misliš da možeš? Pa ja da pokušam s tim, pošto... Ova jedna kolekcija mi rekla, kaže, Džano, uzmi ovaj tečaj, Nila dobro skida, ona valjda prala mužu ciceve, pa sve je spalo u auto. Kaže, pokušaj, nemoj stavljati acetun, ona se boji da neće ostati ono fleka, znaš, da neće ispojediti. Pa hoće i ja tako, konta će fleka ostati. I ja razmišljam, ne smijem da stavim, a nov nam je tepi, pa da ne bi oštetili, znaš. A šta ti ovdje ova vreća ta? Pa ne znam ovdje, znaš što ovdje sam izbacila u ovoj vreći? Ima neka stara obuća, znaš, ono što se ne nosi. Ja. I baš ima, evo vidiš, baš ima onako obuće te, vidiš ovaj dezoran sam bac, evo vidiš ove tvoje neke sandale što ne nosiš, ja. Onda hoće... imaju moje čizme, vi kako se oštetle, hoćeš ali lijepa su mi uspomena, znaš pa mi bilo žao bac. Ma da još? Smeta nam čovječe, ma ja. Ej, ove mi je najžalivije, vidi. Ovi mi je, nećemo... njih ne bi bacila, njih bi malo popravila, znaš, odjelo pa ne može, probile se gore ba. O, nisam im dugo nosila, znaš koliko sam platila, vrati da se original. Ma nema veze, bacim, hajmo prat tepi ba. Da vidim šta još ima. A znaš li, aj, ove cipele, one su mi vidini sa... Ove cipele isto su mi drage, ali odlijeple se, moramo im baciti ništa. Pa tako ta obuća za baciti ovdje, nema od nje ništa. Dobro. Mislim, ne mogu, znaš kako, ne mogu nikom ni dati, jer stvarno ne vredi, ne možeš... Ljudi, ne možete nekom nešto pokloniti što nije ni za vas. Jel normalno, tako? Normalno. Vi gdje mi je četka ribača, da pokušam to malo s ovim. A ne znam, imao si onu, da se ne saginjem, znaš? Pa ima, da... ima. Ja sam te pripremio tepih, vap, sve sam spremio. Pa ja vidim sve i tu, pa znači ja, samo da ja krenim. Pa ja, prošli puta sam ga ja opravo, sad ćeš ga ti ja odmah. I prošli puta zgovorili gdje je Džana, ja sam imala drugi obavez, ali ništa ljudi. Idete sad da vidite hoćemo kakva da je Džana u akciji. Hoćemo da vidimo kako ona pere tepije, narode. To je to, to je ta fleka koju ćemo mi probati sad da ostranimo. Evo ovdje, zna, a znaš šta de, su, znaš šta ćeš... Sustere fleka, znaš šta da ti kažem? Vidi fleka koliko se slaže sa mojom majicom. Jel vidiš to čuda? E, daj, otkud baš danas kanlo, da obučem ovu? Daj kanlo na majicu, da... ne bi ništa se primijetilo. A, ovu majicu baš danas da obučem kad, a lijepa kad je ova ti majica. Ali vjeruj da, nije, da nisam to gledala da obučem. Maja ti je bar. Znači, slučajno sam obukla majicu da se slaže sa flekom. Ja sam to slučajno obukla. Ništa, idemo mi prvo na fleku da stavimo malo. Da, tako mi ona rekla, kaže, Džana, prvo ti uzmi na fleku, dobro natopi. Evo ovako. Vidiš? Pa da ostoji malo, kaže, minutu, da. Dvije. Pa onda s četkom probaj. E, tako. E, sad ćemo mi čitav cjelokupan da ga polijem malo, da ga ono, znaš. Ja mislim da će to biti učinkovito, totalno. Pa hoće. Da vidimo, da li može. Kazalo bi da stadne. Možda treba još da ostoji, ha? Pa možda. Ona je rekla malo da stoji, hajde ovaj dio ćemo ovdje tu. Ma ja. Čekaj da još malo stavimo ovdje, te džanta gore nisam stavila. Ja inače volim bijelu boju tepija, bijelu boju namještaja, sve da je ono bijelo. Jes, najljepša i kod nas najljepša. Je tako to sve ubijelo, malo ja, zbog Inde ali, malo. Ali Inda nam ovaj sve sruši uništa, ona je nama i namještaj spisala bojicama i ovo, ali nema veze. Mi smo odlučili ovaj, dok ona ne poraste, ništa nećemo ni dirat, mijenjat. Ne bi ja više, znaš, nećemo moći ispratiti. Pa nemoj. Znači, dok Inda ne poraste, nećemo ni mijenjat namještaj, ne ga dere do kraja i to i to. A i ovaj ćemo dio dok ono ostane. Samo nije mi ova četka, znaš, nije jaka, ovu bi ja trebao. Trebao si mi ovu. Tehnika, da... tehnika. Nije to tehnika, ne valja ta četka, kakva tehnika. Tehnika vlada u svemu. Vidiš ti koliko je to bolje, vidi. Pa hajde, sagni se. Vidiš, tako je lakše. Probaj, probaj. Probaj, probaj. Boga mi teško.
Teško da će spati, jel li? Oče, oče, idi. Pa ne. Možda još malo dok stane, znaš. Ide ono sporo, pa vidim ja da spada sporo, čak, ali ide. Bitno je da ide. Ja, vidi. Hoće, hoće, samo laganini. Ali i šprica će njega da vidjet ćeš. Ja. Šprica ima snagu. Hajde probaj sa špricom, samo. Čekaj, da ovaj dio još malo vode. Uli, helanke. Vidiš? Uj, čuj, došla da radi gori, uj, poli, ja se ispravlja, ko jedan u mene drug. Uj, ispravlja se, a radi sa mnom. Pa došao si jarane da radimo. Bravo, majstore. Ajde, isperamo, ko? Spašće tu. Ajde, probaj. Ajde, vidi gotovi izašte. Gotovi stala, nadam. Vidi gotovi stala, sada. Ajde, vidi za znači, u te paviti ovaj tačni. Evo, gotov je stala pleta, vidim da je učinkovit ovaj tečnik da se zemlje. Evo, gotov je. A ne može da spriče. Ne može, ne bi mogo. Znači, mora spričati. Pa nema šakri da se mogu jedan neko uzerati, ja ti gledam ljudi. Ti hoćeš biciklo da pereš? Pa ja još biciklo i... Aj, možeš biciklo, ima ona jedna mala stasa ako ti nije teško ispadni. U shopping hoćemo da idemo. O, možemo poslati. Htjela sam prvo da vidimo jabuke tamo jer su uzrele. Htjela pitu da pravim, pa da vidimo jabuke. Pa hajde da vidimo. Hajde vidimo kakve su. I da otkinemo koju ako budu uzrele. Ali nešto mi je žao da ih ne otkidam. Juče sam probala, fali ih još malo, ono, znaš, jedno dan, dva da ono još malo, da omekšaju. Aha. Znaš, fali ih i žao mi onda, a stvarno su prelijepe, ljudi, preslatke su jabuke, onako ukusne. Ta jabuka se ne može kupiti, sam znate kad je domaća jabuka da je to nešto posebno. Evo vidiš jabuka. E, pa dobra su ove gore više odlične, ja sam ove ovdje, znaš, otkinula pa su mi bile nekak zelene. A ove gore su već slatke, ali morao bi se ti popit gore da mi nabereš, a ja ću ti, držat ću ti aljestu. A ti gore se popneš da mi nabereš jednu onu plastiku. Gdje mogu si mi otkinuti ovu ovdje? Viš, ovu veliku jabuku. Ovu? Tu, ja. Možeš. Jel ćeš da ti donesem ljest? U, jesi najbolji, ček. Ja, taj najbolja, ta mi se baš sviđa. Znate ono ljudi kad vidite, jabuku pa vam se sviđa, ili neku voćku na vršiki, ja tako kažem, a ne možete da je dohvatite i onda vas još veća želja vuče da vi to uberete i da pojedete. E, to sam ja. Tu, takva sam ja. Aj, taj za mene. Malo im fali još da ovaj... Pa jes, malo, možda još jedno, dva, ali znaš šta sunce? Tu dan, dva ljudi, one su baš, ali znaš kakve su, toliko su, pune su soka, sočne su, onako domaće jabuke, ukusne, znači vidite. I ovo ovdje nisi završio ovo što se trebao pokositi, vidi ovo, pola si pokosio, više od pola si pokosio. A ovaj dio baš ovdje ti je ostao, vidi, nepokošeno. Nisam sve pokosio na arde, evo Džana me kritikuje. A šta je ostalo ovo? Mi malo. Aj, pa i kabel ti čitavu noć ostao i kosačicu si uzeo. Nema veze. Nisi je sklonuo. Nema veze, nema kiše. Vidio sam ja na vremenskoj prognozi da neće biti kiše i rekao aj nek stoji. Sutra ću pokositi, evo i nisam uspio ni danas pokositi, evo vidite narod. A šta viš Inda se ovdje igra i ona nekad ode ovamo trava duboka, trebaš ovo završiti danas. Pokosio sam ovaj dio dole, a ostao mi ovaj mali dio ovdje. Ja mislim da trava neće više rasti. Za ovu godinu, gotovo. Misliš da neće? Pa, ja ne znam, a vi što... Ali ako bude sunca, hoće možda. Osjetiš ovdje kako se... Ali malo, neće ona visoko biti. Neće. Osjetiš ovdje kako se osjeti ovaj pokošena trava, isto onaj miris sijena. Meni tako ovdje miriš. Pa dobro. Zato što ovo vidi sušuje ovaj dio. A trebao si ovo da pograbiš i da baciš. Što ne pokupiš ovo kosatica, ona jel pa, zeza? Pa osušće se, osušće se. Ma ja, pa ćeš moći pokupiti. Mali dio ostao ovdje. I ne znam ovdje što ne zabodeš pumpu. Hiljad puta sam trekla ovdje da zabodeš pumpu. Ovdje ima vode, znači. Mogli bi da vidi, mogli bi odnijeti na analizu vodu. Pa voda je tu, ima vode mnogo, ja sam to već... A ne bi morali ni plaćati vodu? Znači imamo pumpu. Sam govorio da ima mnogo vode, međutim, nisam nikad pumpu ubuo, a nismo ni nosili na analizu da pijemo, ali inače odavde zdrava voda kod nas, va.
Jes. A znaš da prvo je da ti nabaviš pumpu. A ja ću odnijet vodu na analizu. Eto. Može. Ti nabavi pumpu. Eto, jesmo se dogovorili. Može. Jel valja? Evo je. Valja. Štima. Štima. Vidi ove jabuke. Aj, vidi ove. Pa čekaj, ove su bolje. Koje ću ja zapiti? A meni žele ove htjela ostaviti tu sjeno za zimu. Ozbiljno, što usijeno, se smiješ? Usijeno, pogledaj, sjeno čuva. Narodi, kako su dobro. Aj, vidi. Baš ima lijepi jabuk. Ovdje, ovdje. Super. Ja, vidi. A, jes, znaš šta je interesantno? Kod nas, kad uzriju jabuke ili voće u baštama kod ljudi, ljudi to ne beru. Samo onako drže za ukras. Pa ne je za ukras, nego ne jede mu se to, znaš. Interesantnije kupit na tezgi. E, to ja. A ne znaju koliko je zdravije to domaće voće i sve. Šta se je to nabučilo ti ugaćama tu? Koje? Pa ne znam nešto ima ti ugaćama dole, nabučilo se. Pa ovo je za tebe. Za mene? Pa ja sad jabuku što sam ubrao. De, ne znaš zašto. A, jabuka! Ja kontam šta je. Što ti se pripala ovo ono? Pa kontam šta ti je rekao, šta pričaš? O čemu ti, majke? Tako, tako, viš kako si vrijedan. Peri, peri, ništa neće, ja ti škodi. Evo vidite, ljudi, Mirko pere bajk, biciklo. Priprema za vožnju. Za vožnju. Za trek. Za kros. Za stazu. Za stazu. Ja, ej, fali nam još jedno biciklo. Ja volim biciklo. Da mi je čisto biciklo kad vozim. Znaš? Ja. Volim da mi je čisto kad vozim. Pa jes bolje, odmah ljepše i voziti sve. I gume, ono, baš ne. Ja, da su sjajne. A niko ne može opra biciklo ko ti, niko ne može auto. I ono, i gume uvijek su ti sjajne, namazane, Boga mi odavlja. Narode, sad ću reći za onu raju koja voli biciklo i kako ćete oprati biciklo. Gume, znači okrenete ga naopako, šprica obavezno. Svaka čast, Bogam! Viš kako ti tu? I približite što je moguće bliže šprica. Ja, da bolje, da bolje spada. I ona bude crno kasnije guma, stvarno. A nisam nikog vidla tako da pere biciklo. Jel ti tako i auto izvrneš naopako? Kad mogu i auto, ja bi izvrnu naopako. Eto, vidli se ljudi. Jerko uvijek hoće da to bude perfektno. I on to baš kad opera onako bude, znači, blista. Moramo kupiti još jedno biciklo, fali nam, pa da možemo zajedno. Vosti imam onaj stari, ali moramo sebi kupiti još jedan ovako trek. Taj mi je dobar, stvarno je taj dobar biciklo, sviđa mi se. Ali moramo još jedan imati. Vidiš kako sam auto oprao, gledam. Tuj, tako je. Kad ga stavio na prodaju, svako mislio novo. Da vidi, mogu malo star, probati auto. Star 30 godina, a izgleda ko... Smijem li? To one fore da izvodiš, jel? Ne, sad treba pjena, spužva i kad bude ovaj... O, to moramo snimiti da Žana nam pere. Ej, moramo da perem ja auto. Da pere Žana auto, ono... Sa spužvom. Ne, ono, znaš. Ono malo... Može. Vidiš ovaj gdje, pa to. O, to će osut nas. Osut će paljba po meni. Osut će paljba. Po što perem auto, kakve to ima veze? Ništa, Raja, mi ovdje smo malo još... Dole malo sad posjed, završili smo poslove i idemo kasnije... Da kaficu popijemo. Ne, kasnije idemo u shopping i tako... Ali prije tog ćemo kafu popiti. Da, a snimat ćemo vam u narodni koji video bit će pita od jabuka. Hoće, pravit ćemo, vidite. Od naših domaćih jabuka. Da, vidjeli ste da imamo lijepe jabuke pa ćemo nabrati, pravit ćemo pitu, znači u narodni video. Gledajte nas. Pravit ćemo pitu od jabuka. Gledajte tu epizodu, bit će vrlo interesantna. Da, onako baš. Neće tu biti samo pravljene jabuka, nego biće onako zabave. Sve će biti zabavno. Znači, hoćemo full, i pjevati. Mas full paket, bit će pjesme, bit će pite, bit će zabave. Svega. To je to, naravno. A vi samo zapratite naš kanal,
stisnite like, stisnite ono zvonce, obavezno da vam dođe ta obavijest, kad bude ta pita gotova, doće vam obavijest, kad budem uživo, doće vam obavijest. Znači, što god radimo, dođe vam obavijest, zazvoni da. U džepu, zazvoni u kući, zazvoni ispod jastuka, zazvoni na krovu, zazvoni svugdje u ušima. Mogu li ja da kažem? Ajde. Zapratite naš kanal, sve je besplatno, udarte ljudi like, podijelite naš video, to nam mnogo znači za naš budući rad, hvala vam, volimo vas puno. Džana i Nerko. Ćao narode. Ćao. Oda smo mi. Oda smo sad.